Šef samoproglašene Donjecke Narodne Republike Denis Pušilin saopštio je u intervju za Sputnik da nikada nije razgovarao sa predsjednikom Ukrajine Vladimirom Zelenskim i njegovim pomoćnicima, ali da je uvek spreman za dijalog. Pušilin je međutim saopštio da je Donjecka Narodna Republika spremna za dijalog i da je zainteresovana za mirno rešavanje krize. Javno smo saopštili da smo spremni za razgovor, za dijalog i za mirno rešavanje konflikta. Za to su zainteresovani građani Republika koji su se umorili od ovog stanja kada u svakom trenutku situacija može da se okrene na najnepredvidljiviji način. Kako su pokazali poslednji meseci, ova situacija može ponovo da eskalira, naglasio je on. Pušilin je istakao da su obe samoproglašene republike uradile maksimum za uspostavljanje dijaloga. Ja i Leonid Pasečnik, prvi čovek Luganske Narodne Republike, smo predložili sastanak na liniji razdvajanja u bilo kojoj tački. Razumemo, možda je to strašno za Zelenskog, ne zbog toga što se nešto može desiti sa naše strane, već najverovatnije može dobiti metak u leđa, objasnio je on. U posljednjih mjesec dana napetost na jugoistoku Ukrajine eskalirala. Samoproglašene republike za ovakvu situaciju optužuju ukrajinsku vojsku, dok Kijev i zapadne države govore o intenziviranju aktivnosti ruskih snaga kod granica. Moskva je više puta saopštila da je zainteresovana za stabilizaciju situacije u susednoj državi, naglasivši da nema nameru nikoga da napada.